Eto tamo Nikolice, ćao, ćao, ćao. Ajde. Pa ti tako da ne se obrukaš. Pred svetskom javnošću. Obereš njive. On kaže zdravo, zdravo na lišće. Sasvemo travo, prstivo. Zdravo, bebe. Kako si živi danas? Da. Turbo. Šta ima tu? Šta ima tu, bebe? Zdravo. Dođi. Dođi me. Dođi. Ajde, kaži baki čao, čao. Evo je bak. Evo je baka, kaži čao, čao. Ćao, čao. Kaži čao, čao. Ćao, čao. Ćao. Dobro, krenem se u jednu stranu da vas ja ne jurim. Ćao. Ćao, bako, u Parizi, dedo. Mi znamo dosta stvari, nego možda smo sad Da smo malo se zbunjeni. okrenemo, eto da ga vidimo. Ko? Kiko, Kiko, Kiko. Ne. Какво се стише сега, видиш? Aha, doseg besne jature. Bebi, Да Šta je бил bio? подобим по сине да очите му па... Ajde da kažemo baki, kako beš? Motela bube svilicu. Ajde. ili taši taši. Ajde, taši, Svašta taši. znamo. Ajde, taši, taši. Taši, taši, tanana. Ćao, ćao. Tako, čao, čao. Кой мота буба Поbrkali свилицу, smo. бре. Dobro. И мота буба свилицу и таси таси и чао чао. Чао чао Никола. Никоla. Чао čao. Bebe, gdje ćeš? Gdje ćeš? Gdje si pošao? Hoćeš kod mene? Hoćeš kod mene? O, Ne, evo. Ajde da čupamo cece. Sve što je zeleno, to je cece. Bebeno? Bebeno? Morat ćemo da ga presvučemo. Kad smo sve poručkali? O, samo jedna kašička ostala. Pa smo išli u Pladju, pa smo nabrali ste ukrali? jorgovan, pa smo stavili u vazi. Šta ste ukrali? Pa jorgovan, bre. Pa tamo smo našli pored kuće. Komšilu. Zdravo, zdravo, cveće. Ono gdje se kradne u komšiluku. Nećeš kući da kradeš, valjda. Nešto li se zasviđa. I očepi. Gdje dobar? Ti si ko kozica. Baš. Bebe. Gdje si, bebe? O. Bebe, čudo. Bebe. Ili mu malo kaficu. Nikojo. Bebe. Da. Ne bre sad ruke u usta, svašta. Ja mislim da mu se spima žega. U kuću je da je. Ajde, ćao Nikola, ide U baka kuću. kući. Ukrala sam se od sami. Da bi si igrala s tebe. Radela sam od tebe. Prisam samo. Bebe. Mali, Nikojo. Jok bre. Mališa. Duri se. Bebe. Gdje si, bebe? Gdje si, Nikojo? Bebe. Ajde, na smeće. Jako su na smeće, ti vidiš zubi. Ajde. Ajde pokažeš baki deki zubić. Ajde, Ma neće trlja oči, mora da mu se spi. pazi spaka. Malo prostao prije Malo reći. strulo. Idemo? Lidija, sad si s kosu pokrila, idi djava. Pa ja ne mogu kosu. Ajde. Ajde pokažeš baki deki zubić. To je 2 zubića. Ajde. Ajde, Nikola. E? Ajde, gledaj. Kaži ovako. Sad su se Saško vidjeli. Jeli, bebe? Ta. Ćao, čao, babo, dedo u Parizu. Ćao, čao. Uf, pa se tresne ponekad kada mu kažem ćao, čao, pa to boli. Pa trljamo oči. Spavamo se mora. Mora ova vrućina da ga ubiva. Vrućina ga.
Idemo. Idemo da se skinemo, da obučemo nešto. Da unesem ti ovaj ljudi, pošto znaš ne može. Neki li ja vrat. Pa teško je tako. Ima svašta. Čekaj da te ja ovačim s tebe. Čekaj da te stignem ja tebe. Vredi ova kamera, a? Kao da ste tu, kao da vi hodate umjesto mene. I jurite Nikolicu. Pa i ovaj je naša teka, vaš, naš. Sve je to naše. Idemo sturimo ove debelo moje, da stignem pre Nikola, ne sam čistila, ne sam prala stule, ne sam mila šolje, time pa samo Što si kiraš, ni mi to ne radimo čega. Time samo za maju je zble. Joj, da si ga vidla malo, prolazi ona. Mislim, bosa je, ne čuje se kako hoda, vrat otvoren, nismo mi uopšte čuli da dolazi. A on tamo, skoro su dupere, pa kad se zatrčao prema idu. Ja, gde je ni onoga gledamo, gde će broj? On se zatrčala, pa s ruke ovak, pa da mu vlati. Pa s ruke da mu vlati, ne daj mi sujko, mali, moj epi mi šuljko. Da, tu. A? Si tu?